idemo pa mi se čini da. Sad treba onamo izgura moj dobri tako da se spremi. Pazi ovdje je dači sad. Veliki su komad. Polako. Rađa kroz mokro. Sad gledaš sve. Ovdje. Auci. Gdje mi je vozačke, saobraćajne. Hvala je se napode. Da to naći, će nam uvica sad iznamo. Stao je grad. Kako udari, brate. A ne, ovo auta se zakon, brate. Ovo vidi ovaj. Možda 100 godina. Također moraš motat kada se radi. Dobar, snimak će biti sve. A nemojte pričat, mada dobro, ja ću to... A nema. I zvuk. Moram vrati samo ovaj ključ od kuće, jer on je pravi. Samo ključ od kuće da, evo. Slušaj. Ovo, brate moj, ajde! Evo, donijeli smo vam grad. Tako će... Nećemo mi, ne možemo izgledati samo, nikako ovo. Spasit ćemo sve. Ali brže da radite. A? Presad. Sad idemo će vidjeti. Ne vjerujem, ja ću vidjeti. Šarpolinca kakva je, evo. Ćemo ih čekati ili što? Ajmo mi pomalo, nemam što. Evo. Idete? A evo, ne možemo vidjeti. A idemo! Pa a idem doma. Ali ti je jednosmjerna, nemaš gdje. A? Što ćemo mi? Ćemo ići ili doma da? Doma? Idemo tamo što je. Ajde. Kad smo došli, brate, već to kažeš Ivko. Brate, ali ćemo panuti u kolonu. Boli nas kurac. Parkiraj ga pored. Samo polako, brate. Ne može polako, jedan treba ga iščupat. To ne ti ja. Samo da dođemo do ovog asfalta, kurac. Još jedan sad je... Može li ti brisač i brša raditi? To je Njemac.
Gavetti bez Zobacz. Znasz? Nie ma all around the world. Zobacz, widzicie, Ja zobacz. bez Łukasz tam.
Bar Boljar. Bar Boljar. Taman autoput Bar Boljar. Treba šut nam izbačiti. Evo ga te konjama na ovo. A. A sad će se samo golf voziti, ja više ne vozimo dok ne zna ja vas. I evo autoput Bar Bojare. Završite se za jedno 100 godina, možda i tada. Se ja režem biti, ja sam zavljeno. Ne treba te. Sad udajem počinjasko. Aha, ja mislim. Jes, 5 metara. 5 metara, pa opet to. Eto, vidio si moj želom čuvenih jezera koje mu pričam. Čutka bez dna. A dobro. Malo ljudi u ovom svijetu ima, znaš? Ali odmoriš od svega, brat. Mi se bunimo nešto bar i ovo ćeliti. Ja, ako znam koliko godina imamo. Znaš kako je dobro, to je 10 dana, ovdje se brate odmori čovjek, ono. Evo, jes brate, odmoriš se u gužu. Šta, neću zvuk staviti. Aj, ne moraš. Ne možeš muziku neku glavu. Sad ću. Neću da ću staviti to i svijet vama iskazati. Možeš to. Ovo mi čas godina pokazuje u rezervata.